Dobrodošli poštovani gledalci u emisiju televizije 3M. Ako ste gledali, a verujem da jeste, emisiju u kojoj je gostovao direktor Osnovne škole za muzičko obrazovanje Petar Stojanović, gospodin Vladimir Đenader, konstatovali smo nešto što, sa čim se i on, a naravno i ja, složili, da je muzika Božji dar, ali da je muzika često od velike koristi. Tada smo ispričali jednu zanimljivu priču o našem sugrađaninu, našem dragom prijatelju, doktoru ekonomskih nauka Slaviši Đukanoviću. On je svojevremeno kao mlad stručnjak radio u Ekonomskom institutu u Beogradu, kada su naišla teška i krizna vremena. Da mu nije bilo harmonike, teško bi izdržavao i sebe i svoju porodicu. Naravno, ta teška vremena, baš mnogo teška vremena su prošla, sada su isto tako teška, ali malo se bolje živi. Slaviša Đukanović je umeđu vremenu doktorirao, radi kao profesor na jednom fakultetu, u visokoj školi, svejedno, i on je moj gost. Slaviša, dobrodošli. Hvala lijepo, Milice. Ja moram gledalcima da objasnim, a verujem da to mnogi znaju, s obzirom da je Ub mala varoš, pretenduje tek da bude grad i da se svi između sebe znamo, naravno svi znaju i Slavišu Đukanovića i ko je i šta je sve završio, ali ja prosto sam dužna da ispričam jednu zanimljivu priču o našem početku onog, da kažem, profesionalnog druženja. Slaviša Đukanović je svirao harmoniku, povremeno je radio kao nastavnik harmonike, ili tako, paralelno i studirao. Paralelno, radio i studirao. Jeste. Dobri, 8 godina. Tako je, o svemu ćemo potanko ispričati, ali ova priča kao uvertira. Ja sam počela da radim kao novinar u Radio Baljevu, tamo se srela sa mojim velikim kolegom i prijateljem Ratkom Jerinićem, bio je muzički urednik i hteli smo po svaku cenu jednu moju drugaricu koja izvrsno peva da onako vinemo u visine. Slaviša Đukanović je napisao note i odsvirao na harmonici. Otplatio se. Naravno, ona se kasnije uplašila i nikada nije snimila, ona je pravnik i radi u jednoj školi ovde u Tamnavi, nećemo joj spominjati ime, kad se uplašila. Baš mi je drago što radi u školi. Je li tako? S obzirom da je Slaviša ceo život imao veze sa školom. Slaviša, sećaš se tog našeg početka kada si otpratio na harmonici? Kako ne? To je bila pesma Karanfil se na put sprejala. Jeste. Jedna pesma. Jeste. Koja se meni jako dopala. Koja je bila druga, zaboravio sam? Ne mogu ni ja da se setim. Otišli smo u neke druge vode. Naravno, Slaviša, ti nikad nisi zaboravio harmoniku. To nam posla. Harmonika mi je najbolji prijatelj u životu. Uz knjigu, naravno. Da. I ono što je jako zanimljivo, muzike se ne odričeš i kad promovišeš tako važna tvoja dostignuća kao što su doktorati, kao što su ranije, sve što si postigao i ono vezano za sunčevu energiju, za vode, sve si nekako uz neke priredbe, uz neke dirigentske, je li tako? Jako si lepo rekla, muzika je Božji dar. Ona oplemenjuje čoveka, ona mu daje podršku, ona ga čuva kad mu je teško, ona ga jača. Da. I to je ta, možemo da... Jedna vrsta magije, zašto ne? Koja ljude opčini u trenutku, ali ima svoju vremensku dimenziju i mora iznova da se obnavlja. Da. Nije kao slika koja se jednu naslika i stoji. I ona je uvijek tu kao svetak. Da. A muzika uvijek mora da se obnavlja i tu je njena nedostatak, a i njena draž. Pretpostavljam da ti, Slaviša, uvijek to upravo radiš, obnavljaš, pratiš i... Dešava li se da muzika zastari ili ne? Dobra muzika nikad ne može zastari. To je to. E sad, dovoljno smo muzici rekli. To je najvjerniji prijatelj. Pomogla je kad god je trebalo da pomogne. Što se tiče struke, Slaviša, ti si profesor, da kažemo, gde? U Novom Sadu, na Visokoj poslovnoj školi. Bivša Viša ekonomska škola, pa je posle prerastao u visoku poslovnu školu strukovnih studija, znači to je trogodišnje školovanje, mada strukovne, ne akademske studije, znači više okrenuto praksi, manje teorije, ali posle 3 godine završene škole postoji 1 godina specijalističkih studija, tako da je to trenutno jedna od, hajde da kažem, najkvalitetnijih viših škola u Srbiji, iz te oblasti poslovne ekonomije. Na
drugoj godini predajem predmet koji se zove Uvod u finansijsko poslovanje. Zatim, isto na drugoj godini predajem predmet koji se zove Energetska bezbednost i na specijalističkim studijama predajem predmet koji se zove Poslovno planiranje. Mm-hmm. Mene interesuje energetska bezbednost. Pretpostavljam da znaš zašto. Poslednjih godina ona sve više dobija na značaju. Jer smo sve manje energetski bezbedni, sve smo više zavisni od energije, od uvoza energije. I da bi postali što više bezbedni, što manje zavisni, što više nezavisni, razvija se ta tematika. Da. Ta alternativna energija, čini mi se, bila je sfera tvog interesovanja i dok nisi bio doktor ekonomskih nauka. Na tu temu sam i diplomirao, i magistrirao, i doktorirao, i time se bavim već po dobrih 20 godina. Da. Šta te je podstaklo? Pomenut ćemo kasnije i onu kuću koja se grena, jel tako? Sve što kao srednja škola, slušao sam predavanje jednog prosvetnog savjetnika iz Valjeva, koji je nama, tinejdžerima, pričao o ekologiji. To je mene zainteresovao kao srednjoškolca. Kasnije sam posmatrao prirodu oko nas, kako se uništava, kako se drveće seče, kako se raskopava plodna zemlja, sve veće zagađenje. I onda sam pokušavao, još u vojsci, tokom studija, da pronađem neki način kako se to može ublažiti, da li se to može popraviti. I eto, došao sam do te ideje od primjene obnovljivih izvora energije koje se poslednje godine strahovito brzo razvijaju, ne samo u svetu, nego i kod nas. Da, na sreću. Koliki je tvoj udeo u tome? Hajde da se vratimo na jedno malo bačene. To se ne može izmeriti tim nekim našim zemaljskim mašinima, možda vremenskim. Ako sam posvetio 20 godina života tome, napisao sam mnogo, nekoliko knjiga i više desetina radova, sve u svemu, to daje neki pečat, neko je to čitao. Što je jako važno. Mnogo toga je primenjeno, toga što sam ja recimo pre 20 godina zamislio kao ideju, kao nešto što može se ostvariti, sad se to polako primenjuje. Mm-hmm. Ja sam jako radostan zbog toga. Pretpostavljam. A tek će se primenjivati. Kako to da pojasnimo našim gledalcima? Šta je to zapravo? To su inovacije? Pa to je život, realan život, znate. Cene skaču, da. Standard pada, ljudi moraju da prežive. Dovijaju se na svaki način da smanje troškove života. Mm-hmm. Ako prihodi stoje i ako prihoda nema, ljudi moraju preživjeti tako što će smanjivati troškove. Mm-hmm. Moraju da štede. Na čemu da štede? Pa na onome što najviše troše. To je hrana, energija, prevoz, stanarina, šta već. Mm-hmm. A što se tiče te energetske uštedljivosti, šta to ti predložiš ili zapišeš ili prosto poželiš da obelodaniš pa da neko običan ko teško živi primeni? To su najjednostavnije stvari. Da manje vozimo automobile, više da imamo pešice, više da vozimo bicikle. Mm-hmm. Ili da ranije ležemo na spavanje, da ranije gasimo svetlo. Svaki dan ušteda se meri desetinama hiljada dinara. Ako se manje rasipa energija, ako se štedi u svim oblastima života, čovjek je zadovoljniji i naravno sporije mu se prazni džep, novčanik. To naročito važi za ljude na selu, da. Koji su naravno mnogo manje zavisni od klasične energetike, ali oni mogu najviše da uštede, upravo što su najviše i nezavisni. To je velika prednost naše opštine. Najviše ljudi ima koji žive na selu. Oni se najviše i umore, otprilike da oni će najprije poslušati ovo što si Slaviša rekao. Oni vekovima tako žive. Da. A mi u varoši smo se malo udaljili od takvog prirodnog života. Živimo neprirodno i onda to nas pogađa i po zdravlju i po džepu. Samo treba malo da se podsjetimo kako su naši dedovi živjeli. Bićemo zdraviji i bit ćemo bogatiji. Slaviša, kada ovaj naš razgovor budu slušali tinejdžeri, baš oni, kada si ti u godinama spoznao sve ovo i negde memorisao u glavu i krenuo tim putem, šta misliš, kako će da reaguju? Njima će biti dosadno. Kao šta smara ovaj odrad u revizije? Tako. Tako bi rekli, ali nažalost ne svi. Mislim, ne svi. Na radost, ne svi. Imao sam priliku da držim predavanje mnogim srednjoškolcima i u Beogradu, i u Smederevu, i u Valjevu, i u Novom Sadu, i u Mladenovcu, i u Aranđelovcu, i u Topoli, i u Sopotu. I kad god sam držao predavanje, osetio sam da su deca to razumela na pravi način. Nedavno sam
i našim istraživačima sa UBA, držao dva predavanja, jedno na Divčibarama, prošle godine, jedno sad u Crvenoj Jabuci, i baš sam radostan, vidiš i da deca to pozitivno primaju, primaju k srcu. I to će jednog dana oni u svom životu primeniti, primeniti na svoju decu, što je jako važno. Znači, to je posao koji ima neki dugoročan karakter. Ne može se ništa preko noći, potrebno je vreme da se nešto dobro i ostvari. Kad si ti, Slaviša, shvatio da treba vreme za sve to? Da li si u mladosti pomišljao, ja to moram sad i odmah? Nisam. E, to je verovatno tvoja dobra crta. To je zbog muzike. Misliš? Da. E, onda mi je još draže što sam počela razgovor na temu muzike. Muzika je jako važna. Znači, muzika unosi strpljenje, verovatno nešto što... Jeste. Muzika je praksa. U našem školovanju nedostaje praksa. Mnogo se uči teorije koja je uglavnom nevažna i malo vrijedna kasnije kad čovjek stupi u život. A praksa, zašto su, na primjer, naši muzičari među najboljima u svetu, naši sportisti, oni praktično vežbaju, oni treniraju, oni vežbaju i oni su zaista svoju veštinu doveli do savršenstva. I u svetu su cenjeni, zato što se praksa ceni u svetu. I ne samo umetnici, nego i svi drugi zanatlije, svi drugi stvaraoci koji praktično rade, oni su svuda priznati. Znači, trebalo bi u našem školskom sistemu da se mnogo više forsira praksa. To je dokazano kod Nemaca poslednjih godina, ne poslednjih, nego neke poslednjih 20. godina, da praksa stvarno čini čuda. Ja ću sada sve ovo što si ti rekao posvedočiti pričom tebi sigurno poznate profesorke Gordane Medić, koja je gostujući ovde isto tako u emisiji, isto je u fotelji sedela na sličan način. Da, profesorka Goca. Jeste, profesorka Goca je to rekla pred upis, kada ona ide i pravi promocije, kada se obraća ne samo deci, budućim srednjoškolcima, nego i roditeljima, ona na sličan način govori. Ipak ta vaša profesija se negde utapa, jel tako? Ali ipak moraš priznati, Slaviša, da svi profesori ne razmišljaju tako. Pa ne znam. Svaki je čovek priča za sebe. Jeste. Jeste. Treba imati razumevanje prema mladima, treba ih podsticati i treba im pružati ljubav. Bez ljubavi malo se šta može postići. Ipak je ljubav u osnovi svega. Dobro. Da deca zavole to što... Vole li deca tvoje predavanje? Kako koje? Kako koje dete? Uglavnom, ja pokušavam da im prenesem ljubav, da li to me uspeva, čini mi se da uspeva. Slaviša, profesor strog? Ne treba previše tražiti od dece. Bolje je kad se djeca pohvale, nego kad se grde. Gde si ti to? Ne treba preterivati, ni u čemu. Mnogi profesori vole da preteruju. Ne, kad se vidi da djeca počinu da zevaju, napreću glave, treba napraviti pauzu, pustiti ga se odmore malo. Pa opet nastaviti. Znači, ne treba pretirivati ni u čemu, pa ni u nauci. Znači, profesor gleda kako se deca ponašaju onda. Treba neku meru naći. Nisi me čuo, gde si ti to naučio da se tako ponašaš? To čini mi se praktično ili to negde... U životu, radeći s decom, od najranijih dana i radim s decom, što sam malo, što sam veliko. A i otac je troje dece. Kasnije ću to... Kasnije ću to pitanje da... Jeste, da postavim pitanje koliko si u svoje deci ugradio sve ovo o čemu mi govorimo, naravno i o čemu ti govoriš svojim učenicima i svojim studentima. Slaviša, solarna energija, čini mi se da si sa njom se pročuo nekako. Solarnu energiju, naravno, neko je mnogo ranije plasirao i osmislio, ali voljela bi da ispričaš taj primer kuće Jakovljevića, je li tako? Ti si meni to javno govorio na jednom drugom mediju. Vladimir Jakovljević je moj drug iz detinjstva, njegov rođeni brat je sa mnom ušao u školu, onda smo mi se družili. Tad sam se upoznao sa njegovim bratom starijim Vladimirom koji je bio ozbiljan, koji je bio đaka u osnovnoj školi. I koji je razumeo ono što ti pričaš, što je vrlo važno. Vladimir je među prvima u našoj srpskoj opštini razumeo tu ideju, praveći svoju kuću. On je iskoristio neke arhitektonske, građevinske elemente, tako da što više sunčeve energije prikupi u svojoj kući, napravio takozvanu pasivnu solarnu kuću sa velikim staklenikom, sa jednim malim dobrim skladištom, sa dobrim rasporedom prostorija, tako da sačuva prihvaćenu toplotu tokom sunčevih dana i da je maksimalno iskoristi ono vreme kad nema dovoljno sunca, da uštedi ugalj i drva čime se graje, da poveća toplotu inerciju kuće i da zdravije živi. Da.
To je nešto sa čim se i ti možeš da ponosiš i naravno svi koji su učestvovali, ali dobro je i kad neko prepozna u tvojoj priči, u tvom predlogu, nešto i prihvati svakako. Da li si nekad razmišljao da i sam uđeš u taj ili sličan projekat? Naravno. U kuću gde ja živim u Mladenovcu, od uvek sam prepravljao tako da smanji toplotne gubitke, da prihvati što više sunčeve energije, koristi sunčeve za grejanje prostora. Posljednjih godina sam počeo da koristim i biomasu za grejanje otpatke iz poljoprivrede, pa čak prikupljam i kišnicu i za zalivanje tople leje, znate, da imamo jedan plastenik u bašti, i onda prikupim u kišnicu i s termom kap po kap zalivamo povrće. Mogu vam reći i ove godine kad je suša bila, paprike su bile lepo rodile, krastavac, paradajz, znači kombinacija sunčeve energije i biomase, kišnica, to je isto deo sunčeve energije. Znate, kad je suša, ja bih preporučio našim ljudima, kad je sušno vreme, da ne jadikuju, nego kad je kišno vreme, da prikupe kišnicu u neke odgovarajuće posude, da tu kišnicu koriste i za pojenje stoke i za zalivanje povrća, već da što je treba. Smanjivat će se blato, a imaće više, kišnica je možda čak i zdravija od vode iz vodovoda. Ozbiljno? Da. Za ljudsku pa? To Japanci već, čak može da se pije. To su Japanci dokazali posljednjih 10 godina. Kad su velike probleme rešili u Japanu i okolim zemljama, smanjile su se bolesti, ako se prikuplja kišnica i pije kišnica umjesto zagađene vode, ljudi mogu da prežive. Neće se razboljevati. Ovo je nešto ekskluzivno, Slaviša, što smo... No, to se već radi u svetu dugo, a ova godina je baš bila tipična za nas. Tipično su, jest. Smanjili bi se efekti ove suše, da se prikupljala kišnica, intenzivno. Bilo bi manje popravljenih ulica po gradu, a bilo bi više rezervne vode za tehničku upotrebu, znači za ispiranje nečega, ne za piće baš direktno. Znači, ako se prečišćava, kišnica može da se pije, ali to je već nešto drugo. Da, ali Slaviša, koji su načini, pretpostavljam, kad već govorimo tako, koji su načini za prikupljenje? Iznesemo na polje ispod neba, je li tako, ili imaju i ti neki sistemi? Da, to su Japanci usavršili specijalne posude za prikupljenje kišnice koje imaju i filtere ugrađene, tako da može da se pije, a može koristiti kao tehnička voda za zalivanje, za ispiranje itd. S obzirom da smo prihvatali ko zna kakve novine i koje nekada nisu imale neki vek trajanja, nije na odmet jer stručnjaci tvrde da će i sljedećih godina biti dosta sušni. Voda je najveći problem čovečanstva, to se može reći za opštinu Ub. Jeste. Veliki problem. Širenje ovih kopova biće sve manje vode. Evo, primjer, moj brat u Burgašu gaji bikove, Milisa Đukanović, već dugi niz godina i jako dobro radi svoj posao. Ali on jednostavno ne može da napoji te svoje bikove. Da. To je inače bio problem svih farmera. Ne može da ih napoji i on baš kao ozeblo sunce čeka da dođe neko rešenje vodovoda za ovaj kraj. Da li od Svaljeva, da li od nekih domaćih bunara. Ali voda je, sada problema bit će sve veći. Da. Da li si spreman još nekom prilikom da dođeš pa ovako javno da pozovemo ljude da prikupljaju kišnicu? Sada idu vreme kiša. Evo i noćas je padala. Ja ne verujem da iko od nas se setio toga. Prosto nemamo tu kulturu. Treba se pojavi Slaviša Đukanović, je li tako? Kišnica je kao i sunce. Ona donosi život u stvari. Da. Sunce i kiša zajedno donose život. Jasno, zaliva, je li tako? Da. To ne treba razbacivati, već treba prikupljati kao nešto nasušno. Čuvati. Za dane kad nema kiša. Kao što se sunce čuva dane kad nema sunca, tako se i voda čuva. Kako sunce da sačuvam? Ima više načina. Imali smo savjetovanje prošle nedelje na Fruškoj gori, jako lepo savjetovanje, organizovano na nivou pokrajine Vojvodina. I ja sam tu čuo jedno jako lepo rešenje. Naš čovek, inženjer iz Badnjevca kod Kragujevca, dugo je radio u Sinosu, moje nemačke iskustva, napravio je u svom selu jedan solarni sistem u kome je koncentrisao sunčevu energiju na visokim temperaturama, prikupio je mnogo toplote, i tu toplotu čuva u sezonskom skladištu, kao neko ogromno bure. On tvrdi da može da sačuva toplotu od leta za zimu. Od leta za zimu na visokoj temperaturi za grejanje stanova sad trenutno rade jedno eksperimentalno naselje u okolini Velike Plane, selo Lozovik. To će biti možda stotinak stanova koji bi trebalo da se greju isključivo na sunce putem tog sistema.
sezonskog skladišta, prikupljanja letnjeg sunca, čuvanje za zimu i grejanja od tog letnjeg sunca, kad ga ima previše, grejanje u zimskim mesecima. Možete zanimljivo, Slaviša, sunce ima i tokom zime i ono je nekada značajno, svedoci smo, običan čovjek sedne u auto, napolju minus 10, sunce greje, ali toplo je. To je taj efekt staklene bašte. Efekt staklene bašte. Slaviša, jako bih voljela, kada se vi okupite, ja sam smela da kažem stručnjaci, to često koristim i svojim izveštajima, svojim prilozima, komentarima, kada se reč struke čuje, pa onda krene sa nekom inovacijom poput ove koju smo sada izrekli, često ljudi to sa čuđenjem, ko zna, kad će to i ovo. Znamo da je i čuveni Nikola Tesla, kada je sve to obelodanio, bio čudak za mnoge, a da ga nema, živeli bi u mraku. Da li se suočavate i sa time? Pa to je sastavni deo života. Mada sve se može kad se hoće. Upornost? Ja bih iskoristio jednu... Jeste, kažete, nisam prekidao. Pretpostavljam, upornost je nešto što znači? Jeste. Jutro je pametnije od večeri. Znači, po čovjeku ima neki problem. Nek sačekaj, nek se strpi malo. Rešit će mu se. Dovoljno da odspava. Znači, jednu informaciju sad bi trebalo. To je neprovereno. Čuo sam mladenom se jednog prijatelja koji se dugo bavi automobilima, da će krajem ovog meseca, 25. ili 26. u Beogradu biti izložba solarnih automobila iz cele Evrope i da će imati posle toga jedno putešestije kroz Srbiju da bi trebalo da prođu kroz Ub, preko Brenovca i Uba prema Divčibarama. To nije provereno, moram proveriti u Automoto Savezu, ali koliko sam čuo, to bi trebalo da bude negde 25. 26. oktobra, četvrtak, petak. Pa bilo bi dobro, ako to zaista bude, to se organizuje neki doček tih automobila, bit će ih raznih vrsta. Od električnih, bit će čak i onaj novi model Tesla, što je najskupljiv Tesla električni automobil, a bit će i oni sa solarnim ćelijama, razni automobili, bit će to Italijani, Nemci, Holanđani, koliko sam ja čuo, onako, što se kažu, pustili su bulu, još uvijek to drže u tajnosti. Ali možda bi, možda će to biti lepo, ako bu zaista bude, da ih izvedemo djecu da pogledaju to, da oni budu prolazili kroz ovu. I ono što si je rekao negde na pola razgovora, nema veze koliko su oni pažljivi, nepažljivi, važno je da čuju, kad tad će se toga setiti i primeniti. Tačno. Taj način prenošenja informacije je jako značajan. Naravno, Slaviša, ukoliko i ti budeš svedok, s obzirom da si svaki dan u Mladenovcu, ovde vikendom ili možda na dva... Dolazim često na Ubu. Što je vrlo važno. Meni je drago i meni je jako žao što posle godinu dana, evo 21. oktobra će biti godinu dana kako sam ja krenula sa televizijom ovde na prostorima opštine Ub, što i ranije se nismo sreli, ali svejedno, ja gledaocima da objasnim, Slaviša Đukanović je bio često na programu Radio Valjevo gde sam ja radila 24 godine. Često smo govorili na slične teme, ali u ovoj emisiji ipak je mnogo toga rečeno ekskluzivno. Meni je drago što ste me pozvali i drago mi je što imate svoju televiziju, što ste krenuli samostalno, morate se boriti, tako je vreme. Jeste. Kad god želite, pozovite me, bit ću vam drag gost, jer vi ste mi uvek pružali, uvek ste slađivali jako lepo. Još jednom se zahvaljujem na poziv. Hvala i tebi, Slaviša, hvala i vama, poštovani gledalci. Trudili smo se, a verujte i obećavamo, ćemo se češće družiti sa Slavišom, jer nikada nije dosadno, uvek nekih lepih priča i inovacija ima. Hvala još jednom. Hvala, Milice.